U saradnji sa Centrom za promociju nauke, registar nacionalnog internet domena tribinom Ćirilice internet danas obeležava 2 godine postojanja domena .srb. Koje je mesto Ćirilice na internetu i u svetu virtualne komunikacije? O ovoj temi govorit će se na tribini Ćirilica i internet danas od 13 časova. Ova panel diskusije o upotrebi Ćirilice na internetu biće održana u prostorijama bivše robne kuće Beograd u Knez Mihajlovoj, gde su Beograđani do prošle nedelje mogli da posete izložbu Šuma znanja. Tribinu inače organizuje registar nacionalnog internet domena Srbije u saradnji sa Centrom za promociju nauke.